Dobar dan i dobrodošli u novu neovlašćenu provjeru polovnjaka. Danas, posle duže vremena, pričamo o jednom benzincu atmosferu kojeg zaista preporučujemo, a mladi automobil. Neomašćeni. Neovlašćeni serviser. Check the mic and make sure it sound right, boys. Znate u koliko klipova sam rekao novi benzinci ne valjaju ništa, novi benzinci nisu dobri, novi benzinci, turbo benzinci, downsizing. E pa Fiat je odlučio da zaboravi na sve to i napravio 1.4 sa 95 konja koji ubacuje ovog prelepog Fiata 500L-a. E ti nešto čudno ovde, druže? Prelepog. Jest. Prelepog. Danilo Kiš je rekao: pogrešno je da su ukusi različiti i da tome ne treba raspravljati. Postoji samo jedan ukus, ostalo je neukus. Meni je ovo ružno, druže. Ovo je možda platforma multiplay. Zato mi je i ružno. Do duše, mogu ti reći, lepši od multiple, bolji od multiple, restyling je verzija, auto je za većinu ljudi prelep. Prelep, prelep, prelep. Unutra, ne pričamo o interijeru, ne pričamo o stvarima kojima se mehaničar poput mene ne bavi ili bavi, kako god da pišete u komentarima, već pričamo o onome što je nama zaista bitno, a to je kakav je motor, kakav je menjač, kakve su kočnice, amortizeri, trap, vešanje, koliko košta, ali ima čestih kvarova, i o tome ćemo sada pričam. 1.4, 95 konjskih snaga, atmosferski benzinac. Kad pogledate poklopac i kad pogledate glavu, podsjeća vas na 1.2 16 ventila Fiat Punto starije generacije. Kad pogledate kućište filtera vazduha, podsjeća na starije generacije. Da, zato što i jeste, Fiat nije menjao ovu platformu nešto ekstremno puno, zato što je Fiat uspeo da izvuče ono što je potrebno, da ispoštuje ekološke norme, da ispoštuje potrošača, da ispoštuje samog sebe. Tako da 1.4 benzinac u Fiatu je svakako motor, da li imao 8 ili 16 ventila, motor koji mi preporučujemo uporedo sa Japancima. Verovatno će ljudi reći: Mirko, to nije baš tako. Okej, ne možemo porediti kvalitet Italijana ili Japanca. I ne možemo porediti atmosferske benzince koji dolaze iz Tokija i koji dolaze iz Kragujevca. Ali, druže moj, ovaj auto je 2017. godište i ispunjava svaku, ne mogu da psujem, stvar koja ti treba. Da li je ovo agregat koji je mali za ovakav automobil? Pa, ne bi se složio, zato što u određenim Citroenovim modelima imamo 1, 2, 3 cilindra turbo benzinski motor koji pokreće celu školjku. Ovaj auto, znajući vlasnika koji ga vozi perfektno, profesionalnog vozača, leži kao pegla na fabričkom vešanju. Tako da ne samo da je motor dobar, vešanje je dobro, kočnice su dobre i menjač je dobar. Možda je vreme da pričamo o čestim kvarovima. Čuju, u Torinu, u Kragujevcu pravljaju. Što se tiče ove platforme i što se tiče čestih kvarova, ono što znamo po Fiatu i bukvalno zatvorenih očiju, možemo kažemo diktum poklopca, ventila, neka svećica, neka bobina, neka dizna, i to je to, semering na desnoj poluosovini, levoj, pardon, kugle, spone i kraj priče. Ovaj agregat je, gori mi prst, prebacit ćemo u drugu ruku. Ovaj agregat je dosta pouzdan i agregat koji zaista zahteva samo održavanje, a o održavanju i cenama održavanja ćemo pričati posle. Ono što je izmenjeno jeste, pogledaj ovdje, dosta se uštedilo na limariji, potkrilo je odmah tu kao i kod Audija, uštedilo se na materijalima, nisu se preterano razvijale neke platforme nove, ali dobri moji Bojane, ja, kao što i kaže onaj profesionalni trener, ne menjaj tim koji dobija. Zašto bi menjali? Priču i agregat koji se odlično pokazao i menjač koji se odlično pokazao, samo da bi mi bili pametni i izmislili nešto novo. Prilikom kupovine ovakvog automobila, mladog, najbitnije je održavanje. Nakon toga,
možete vizualno pregledati auto. Nema gomilu plastika na sebi i svako curenje antifriza ili ulja možeš vidjeti. Ono što je najveća prednost Fiata jeste što svako curenje antifriza ili ulja ne može da pređe 200 evra sve ukupno šta god da je u pitanju kod ovog automobila. Druga stvar jesu plastična prsa koje idu duž cele prednjice automobila gde možeš vidjeti da li je auto lupan, bio u udesu, bio u havariji. Tako da je mnogo lagana inspekcija ovog automobila. Oko čestih kvarova navišćemo ono što smo generalno pričali, a vezuje se, verovali ili ne, za vlasnika. Održavanje ovih automobila je krucijalna stvar. 1.28 ventila, 16 ventila, 1.4, 8 i 16 ventila su zaista motori u koje bih ja izbjegavao da sipam selenijum. Izbjegavao bih da sipam bilo koje ulje koje kažu to ti ide, to je Fiatovo ulje, pa ti sipaj to ulje jer je to top. Ne mora uopšte da znači. Održanje ovog automobila 10 do 15.000 km, nemoj na 30.000, zaista. Koliko god mislio da je to teorija zavere, ne menjaj ulje na 30.000 km, menjaj na 10 i na 15. Veliki servis, jako bitna stvar, ovdje mora da se radi na vreme, 4 do 5 godina ili 70 do 100.000 km. Motor je na zupčasti kajš, nije na lanac. Kvačilo zavisi od samog vozača, ali sva sreća, ista cena ovog kvačila ne prelazi. Taj deo ćemo posle. Malo sam ušao u cene. Veliki servis, bobine, svećice i mali servis. To su stvari koje moramo raditi da bismo sprečili neke veće kvarove na konkretno Fiatovim benzincima. Naravno, trap zavisi od naših puteva i naše vožnje, da li ga penjemo na ivičak, tako da kod Fiata neće biti, bit će slučaj da moraš da menjaš šolje amortizera, bit će slučaj da moraš da menjaš desnu viljušku, levu viljušku, desni stabilizator, levi stabilizator. Ali, uopšte, održavanje ovog automobila i česti kvarovi nisu nikakva boljka. A kada smo kod toga, vreme je da pričamo o cenama. Mali servis je i dalje najjeftiniji koji postoji. Generalno možeš da ga uradiš za 40 do 60 evra. Ono što mi ljudima kažemo jeste da odu na autohub.rs gde će videti razliku u ceni od proizvođača do proizvođača. Svakako autohub.rs nam daje najbolju ponudu i najširi asortiman rezervnih delova za bilo koje vozilo. Tako da autohub.rs trk tamo da proveriš. Mali servis je od nekih 40 do 60 evra. Veliki servis od 140 do 170 evra. Kompletne kočnice, računajući na to da su pozadi doboši, a ne diskovi sa pločicama, ne mogu da pređu 180 evra sa bukvalno najkvalitetnijim delovima. Kvačilo 100 do 120 evra. Gume, idemo do guma. 205 55 R16. U premium klasi imamo Continental Ultra Contact po nekih 85 evra veći ceni, a imamo i najbolje na sceni kvaliteta Matador Hectora 3 po ceni od 60 evra. Registracija ovog modela ne može preći 240 evra. Pričali smo malo pre o gumama, jeftine, delovi, održavanje jeftino, registracija jeftino, a sada je vreme i da pričamo o potrošnji. Pričali smo o tome da je jeftina registracija, da je manje više džaba održavanje ovog automobila, da su gume jeftine, a šta je sa potrošnjom? 7,6 litara kombinovane vožnje, pa i to je tako reći džaba. U tom slučaju svakako preporučujem G-Drive benzin za povećanu snagu motora, povećanje performansi motora i dinamiku ubrzanja. Ovaj 1.4 od 95 konja će i tekako uzvratiti zahvalnost za to. Sveopšti utisak ovog automobila jeste da sam na početku rekao, znaš, utisci, lepota, o tome ne treba diskutovati. Cena ovog automobila je, zavisnosti ko prodaje, ovaj trenutno na oglasu i stavit ćemo ga u opisu ovog videoklipa, 11.500 evra, što je za sve ove faktore o kojima smo pričali 5+. Realno, puna stotka. Kada bi tražio automobil koji ima sve stvari koje smo naveli, trebalo bi mi dosta, baš dosta. A ono što je prednost ovih automobila jeste što je znaš poreklo vozila, znaš kako je održavano, znaš sve stvari oko automobila i samim tim ne moraš ni da vodiš ni kuma, ni majstora, nikog, popričaš sa vlasnikom, dođeš, vidiš auto, provozaš auto i kažeš ok, može ili ne može.
Svi ovi faktori su zaista ono što mi pričamo iz naših iskustva. Nadam se da su vam koristili i da ste uživali u ovom klipu. Mi se vidimo u nekom sljedećem, a do tad naravno like, share i subscribe. It sound right, boy.